Dobar, diži! Ej! Redar! Daj, udarte ga, nek se makne. Redar! Halo! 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 Ej! Ajde brizane! Aj brizane! Rađen, te ne ustani. Yeah.
smijem se opet pošto budoš. Dobro, on je tu. Vratite na domaći, ne terijem. Neka je, ali svi gleda ono. Ne odgovara blizam druge borbe. Ne odgovaraju. Ovo je živo bolje. Evo ga, evo ga! Da sam rekao, odgovaraju. Oj, brate, počupat ću vodu do svu. Gle, vidit ćeš, vem. Daleko od toga, ali je isto koji Bukadžija na prvi, ako dobije na prvi 2-3 udarce dobro izdao. Da, ono. Ali... Karte! Vraćamo je. O kako samo navirači mu je Hrvačića! Je nije!